I čao svima i dobrodošli u novi klip, dakle kao što vidite, dakle danas opet igramo FIFA 4 online, dakle dugo nisam snimao naravno, tako da možemo krenuo. Samo što mi se ovdje malo bukvalo, jebi ga. Igramo opet s tim, tim. Dobro, da vidimo šta imam. Da vidimo šta imam. Koji nam daje igrat, čujem da odigramo malo jednu particu. Tako da krenemo. Igramo protiv protiv Wolfsburga. Ne čujem ništa. Čekaj. Dobro, nema veze, ne čujem ništa. Samo što ne znam zašto. Sad vidim. Samo što gledam se da će biti dugačak klip. Ali nadam se da ću uspjeti da ih sredim. Ajde bre, odigramo partiju i aj čao posle. Dok se vi dogovarate, može cepam, a? Ajde. Ajde, tako. Idemo. Wow! Lopta je zgabljena. Možemo da krenemo u kontrolnapad. Vaj, jao, des! Šta ja to radim, da sam normalan. O, Isuse, gledaj, ima me izjebe. A, gled. Ne, ovo, pa nećeš. Ne, jao, šta sam to napravio? Dao sam sebi go, jebote. Jebem. Evo, ne, jebem ti sve. Ne, jebote život. Beži tu, beži bre u pičku materinu, što mi se zalepio iza mene. Jao bre, jao. Ne, šta radiš to? Zada si bre normalan u pizdu materinu. Ovo vrate ime na mene. Gdje ćeš bre? Jao. I dođi, od. Jao, pizdu materinu, tamo se to da ga idemo da. Samo da se priče. Moram da pričam. To. Jao, pum pizdu materinu ne možeš. Ovo, vrate. Lole, sine, šta ja napravim razliga. Sad da mogu, op. Ček, da ovako mogu. Jao, pizdu materinu. Jao, ček, šta sam to napravio? Jao, vrate, da li sam normalan? Op, ne. Da li možemo da ih izderemo nekako? Ne! Gledaj šta ja napravim od igra. Malo prince devikovi. Gledaj, ako ne uspem. Gdje čuješ bre u pizdu materom? Vidi ko ti je izgrabio loptu buraz, a? I ti se sviđa? Gledaj, jebote život. Idemo da pasujem i kurčinu. Ne! Oooo. Ma ne, jebote. Ne! Šta radi to budala? Moram da izjednačim rezultat. Sad ili nikad. Jao, ne, brate, šta sam sad? Au. Jao. Šta to napravio, budala? Zebao sam se skroz, naskroz, veoma. Lele, šta sam napravio? Dobro, nema veze. Tako da, šta drugo da radim, jebi ga. To je to. Ako vam se tek svidao, like, share, subscribe i da. Ako želite vidjeti još ovakvih tipova, čao.